Najpreće se simboličnom pesmom ispoved glumca predstaviti Mirjana Jončić, učenica drugog razreda specijalizovanog odeljenja za scenske i audio. Dobro večer, poštovana publiko. Dobro vam večer, kradljivci mojih snova, koje svaki put na metljivo stavite u džepove svojih misli i ponesete kući da ih dosanjate. Dobri vam dni i mirne, maglovite noći. Saputnici i sapatnici moji, niste mi ni braća ni sestre, a poštujemo se ko rod rođeni. Evo vi, gospođo u drugom redu, pa niste moja majka, ali možda ste me rodili, a da to je matični dom. Od vaših očiju živim, za vas se smejem i plačem. Zbog vas umirem i rađam se. Radi vas se rušim i uzdižem. Krivi ste što sam čast dete. Obično sam u to vreme retko kad me otvoram. Samo kad moram. Ja večeri sam se vraćala sa Sonjinog rođendana. Znate, Sonja je moja best friendica. Obično kad idem ulicom ne razmišljam o drugim prolaznicima. Ne znam zbog čega su mi tada u glavi odzvanjali koraci nekoga ko me sustiže. Nikada se ne okrećem i znate želje.